Drage moje devojke, došao je ponovo dan da se naša Monster High kuća sredi. Veliko generalno čišćenje naše kuće. I kao što znate, svake godine biramo 5 devojaka koji će to uraditi. Ja sam zabeležio prošle godine ko je čistio, tako da sad ću da prozovem devojke koje će ove godine čistiti kuću. A to su Frankie, Gigi, Claudine, Gulija i Keti. Ja neću. Bila sam ja prošle godine. Prala sam i kosu. E, Gigi, bila si, nisi bila prošle godine, nego pretprošle godine si čistila kući, tako da ove godine moraš. A i stavi neku maramu na glavu ako si prala kosu, pa ti se neće isprljati. Ja ne mogu. Što sad ti ne možeš? Alergična sam na grinje. Pa, ne znam šta da ti kažem, veži ti nešto na glavu i na nos. Staviš tipaljku, pa onda ćeš moći. Nema... Ja mogu da dišem. Devojke, nema izvlačenja. Ne možemo da živimo u svincu. Naša kuća mora biti čista i sad neka se spreme devojke, odoh ja po alat. A zašto ti nikad nećeš? Ja sam organizator ovog čišćenja. Naravno da ću da čistim. Ja ću sve moje klikere, patike i čarape da sredim. Bez brige, devojke, i muškarci će da snose odgovornost. A i dvorište treba da se sredi, treba da se pokosi trava i svašta nešto. To ćeš ti, mi nećemo sigurno da idemo u to blatnjavo tvoje dvorište. Naravno, ajde odoh, vidimo se kasnije. Ćao. Evo, devojke, doneo sam metle, praške, džogere, rasporedite se, ko će šta da radi. Hvala vam je uniforma, svaka čas, doterale ste se ko za pistu. Keti, hoćeš ti džoger ili metlu? Ja bi džoger. Pa ja hoću džoger. Ja ću ga uzeti i tačka. Ja ću. Alo bre, devojke, pa nema svađe sad. Pa malo se menjajte, neka Keti prvo uzme džoger, a ti Frankie metlu, pa posle se menjajte. Imate ceo Božji dan na raspolaganju da čistite. Ajde, aj sad bi mogli već da krenete, jer nemate baš ceo Božji dan samo za ovo. Okej, ja ću uzeti džoger. E, dobro, meni je sve jedno, uzet ću ja ipak metlu i onda u podne ćemo se razmeniti, može? Može. Prašine i paukove. A znaš koliko kod mene ima prašine?
Pa gušim se ja. Keti, šta to radiš? Nesla sam novi fazon. Brišem pločice. A gde si to nabavila? Pa, našla sam moje stare papuče. Možeš li meni da ih napraviš? Mogu. Keti, super ti je ovaj fazon. Baš je cool. Ovako duplo brže očistiš. Kao na rollerima ili na klizaljkama. Hvala ti. Nema na čemu. Ako vam se svideo naš video, subscribeujte se na naš kanal. Ukoliko želite da se upišete u naš spomenar, posetite naš website. A svakog ponedeljka imamo novi blog za vas. Vaša Barbijana.